Odluka je doneta mnogo ranije, a onda smo mi tražili da bude izuzet, da bude derogirana ta norma za Zapadni Balkan i za Srbiju i u nacrtu je trebalo tako da bude, a onda su se naše komšije pohvalile da su oni zaslužni za to što nije došlo do derogacije te norme za inače opšte uvođenje sankcija na uvoz ruske nafte, čime su neke zemlje Evropske unije izuzete, poput Bugarske, Mađarske i nekih drugih, Srbija nije. Hrvatska radila samo svoj posao koji radi već više decenija, a naše je da pronađemo odgovore u budućnosti na to. Kako je vaša reakcija na pisanje? Sva vas molim, nemojte da vičete. Prvo da odgovorim ovde, onda ću ljubazno da odgovorim na vašu histeriju i nervozu, ne brinite. I na sve neistine koje ste od jutra sve će objavili. Kakva je vaša reakcija na sve te neistine koje su objavili? Ljudi su izmislili čak moju izjavu. Rekli su da sam ja rekao da je Hrvatska kriva, ja vam ponavljam, Hrvatska je samo radila svoj posao, sve ono što radi već više decenije. Dakle, od 1941. pa nadalje. Ništa se tu promenilo nije, dakle, uopšte ih ne krivim, one rade svoj posao i samo nek nastave da rade svoj posao. Što se nas tiče, ja ću govoriti o određenim dubinskim, strateškim i važnim i ekonomskim i političkim dalekosežnim odlukama u narednom periodu. Izvolite. Što krivite Hrvatsku? Zbog čega krivite? Ja uopšte ne krivim. Što niste uveli sankcije Rusiji? Ja uopšte ne krivim Hrvatsku. Da vam ponovim treći put. Hrvatska samo radi svoj posao, sve ono što je radila u prethodnih, koliko je to već, 70, 81 godinu ili koliko hoćete već. Uopšte ne krivim, kako vam je pala NDH na pamet. Kako vam je, moje, ja nemam naslov, a srpskih medija, vi govorite o meni ili govorite o srpskim medijima? Onda se obračunavajte sa srpskim medijima. Što se tiče Hrvatske, vi ste se sami pohvalili u vašim medijima da vi stojite iza toga protiv Srbije. Mi vam čestitamo na tom, ništa više od toga. Mi ćemo morati da se snađemo na drugi način, da platimo višu cenu i to nema velike filozofije. Što se tiče uvođenja ili neuvođenja sankcija, ponovit ću vam još jednom. Niste vi ti iz Hrvatske, ni vi, ni vaše rukovodstvo koji ćete da vodite politiku Republike Srbije. Politiku Srbije vodit će građani Srbije protiv preko slobodno izabranih predstavnika, a protiv svih onih koji misle da mogu Srbiji da nameću svoju volju. Dakle, ja sam veoma ponosan na činjenicu da je Srbija slobodna zemlja, slobodarska zemlja i da sama donosi svoje odluke. Čistog obraza idem i nisam se mnogo uplašio svih onih koji prete Srbiji i kao što vidite, mirno i lagano ulazim i svima ću da odgovorim. Može li doći do potpunog prekida pregovora s Europskom unijom? Ma ne, zašto bi? Zato što ne uvodite sankcije? Mislite zato što Hrvatska insistira na tome? Mnogo uspeha vam želim po tom pitanju. Ja se uopšte ne svađam ni sa kim. Ja vam samo objašnjavam i to na najljubazniji način za razliku od vas koji izmišljate moje izjave. Moj odgovor će biti pristojan, odgovoran, ozbiljan, daleko sežan. Sve najbolje vam želim. Srećan rad, živela Srbija!